Nađemo se kod klupice, gde si na klupici, gde sve može da se desi. Nađemo se kod klupice, gde si na klupici, gde sve može da se desi. Ispod krošnje lipe klupica škripi, ali čeka, tu su prvi poljupci. Smeh koji se prostire, tu su suze i tiha razmišljanja. Tu su misli koje slobodno lete, a ruke i noge odmaraju. Ponekad neko prospe kafu ili pogrešno pogleda, i opet sve to pripada priči. Tu ništa nije pogrešno, ništa nije prisilno, sve se dešava kako treba, spontano, polako. Nađemo se kod klupice, gde si na klupici, gde se može, gde se desi. Nađemo se kod klupice, gde si na klupici, gde sve može da se desi. U javnom je parku, ali na intimnije misli. Tu se javljaju tihe, nežne, neprimetne. Svakom prolazniku klupica šapne: budi svoj, osmehni se, pusti da se dešava. I dok lišće šušti, a vetar nosi razgovore, klupica pamti, klupica čuva, klupica dopušta sve male radosti, sve nezgodne slučajnosti, sve čudo koje se krije u običnim trenucima. Tu dišu slobodno, tu rastu, tu se smeju. Nađemo se kod klupice, gde si na klupici, gde sve može da se desi, gde misli slobodno lete, gde sve postaje naš na tren, gde sve male čarolije nalaze mjesto